Da, profesore, tu sam. Jao, profesore, pa veći to iste lekcije. Jao, bože, pa kako vam više, profesore, ne dosadi? Jeste vi primetili da sam se ja možda isvenirala, da sam ja možda menjala svoj imidž? Da li ste primetili, profesore? Jako ste mi nešto napeti danas, profesore. Sedite, pa kako možete tako stalno iznova, već godinama pitate jedno te isto, jedno te... Pa vidite vi, ja sam danas, znači, posebno sam nešto raspoložena, profesore, zar ne primetite da sam ja nešto drugačija danas? Da sam ja nešto drugačija, da nešto posebno zrači. Ma nebitno, profesore, naučit ću za sljedeći čas, oslobodite se, malo živite život. Živite život izvan proseka, profesore. Ja sam prezadovoljna svojim životom, profesore. Vidite što sam kupila u kreaciju. Bila je jako skupa, pa sam ja onda, igrom slučaja, jer pratim trendove, profesore, uspela da dođem do ovog komada. Svaka devojka bi ubila za ovo. Profesore, samo moment da vas ja nešto pitam. Da li nešto primećujete na meni možda drugačije? Nešto druga... Čuti, ne govore! Ništa, profesore, ma ne dobacuje. Da li primećujete, profesore, nešto na meni novo? Da! Ja ispravila sam kosu malo za promenu, profesore, sam se malo ja i promenila, znate? Naravno da će da utiče na moje ocene, na moje vladanje u školi, na moje paženje na času, profesor, izuzetno sam, snalazim se, profesore, koliko je moje moći, ali s ovim lešinarima okolo, profesore, ja zaista ovako krha i nejaka, ne mogu ništa ni da čujem, ali se trudim. Zaista se trudim, profesore, koliko je moje moći da skapiram to što vi pričate, ali kao da pričate nemuštim jezikom, profesor. Pa dobro, ne znam šta je nemušti jezik, ali sam čula da kad neko kaže nemušti jezik, znači da je malo... Eto. Tako da, profesore, trudim se da razumem to što pričate, ali nekako mi je nepovezano. Profesore, nepovezano mi vi to pričate. Sad ću ga ja ometati, sad će da zvoni onako. Profesore, to se ništa nepovezano pričate, nekako mi je... Ja i hoću da zapam, ali ne mogu, prosto kao da nemam memoriju u glavi za vaš predmet. Nemam. Da me pitate pesmu bilo koju, ja bi vam je otpevala ovde na pamet, od reči do reči. Evo, juče je izašla pesma od moje Rade Manojlović. Ja već znam tekst, ja već igram, ja već lumpujem, ja već se spremam za subotu da igram, da izađem. Ja sam ovaj, profesore, rečila da vam zapevam. Ja insistiram da vam zapevam. Ja insistiram, profesore, molim vas, neka to bude moj poklon za vas. Pala sam u zoru, pala, više nisam izdržala. Sad neka mi iz knjige rođeni i me brišu na to mesto gde sam pala, ostala je mrlja mala. Tako da, profesore, nastavila bi, zaista znam da uživate u mom vrhunskom glasu. Svi uživaju, profesore, svi mi daju baseve. A ovo mi je, profesore, već mi je problem da ja shvatim, zaista se trudim da skapiram taj vaš predmet, ali nikako mi ne ide u glavu, nikako. Čak i ovi štreberi se okolo bune, svi ćute, profesore, niko neće ništa da kaže. I onda ja kad zapretim, lupim kamatu, onda oni progovore. Ali sam se umorila, profesore, ja sam se umorila više od toga da paradiram ovim odeljenjem. Jer nema niko, profesore, niko nema svoje ja. Tako da sam ja, profesore, rešila, da napišem knjigu. Ja sam rešila da napišem knjigu jer ja zaista ovdje u školi nemam više šta da tražim. Tako da sam, profesore, vidite što sam ja tu kupila. Vidite, profesore, ja sam kupila danas ovu majicu. I ovu majicu sam kupila. Zaista, to je nešto što sam ja to prosto sam morala da kupim, profesore. To je bilo na akciji. Ja sam, profesore, morala. Eto ga razlog zbog kojeg ja nisam stigla da naučim vaš predmet. Jer su mi bile preče ova sniženja koje su bila. To ovo pred novu godinu, profesore. Guraju se, radi se, guraju. Videla sam tamo i doktore i ovi raznih ima kalibara, profesore. Sve ovi viši stepenovi. Ovi što nam glume nivo, sve sam ih, profesore, videla na akciji, kupuju. Sve da vam pričam, profesore, ne bi završili za sutra. Tako da, profesore moj, ja sam izuzetno sam se trudila. Koliko je bilo u moje moći, profesor, vidite, malo su me uništili. Malo su mi spalili kosu jer sam danas žurila na vaš predmet. Ja sam, profesore, žurila na vaš predmet i oni su me fenirali u salonu. Neću imenovati koji salon jer su me spalili. Uništili su me, posle ću ići sa mamicom jer je moja mamica buržujčina, vi to znate jer je kupila pola škole. Profesore... Oni su me uništili i spalili su me, ja sam zbog toga zakasnila, jer sam žurila na feniranje, šminkala se, profesore, nisam, to ću sada na malom odmoru i velikom, dok pošaljem ove šliktare da mi kupe nešto da jedem, ja se moram našminkati, profesore. Vi sad gledate ekskluzivu mene bez šminke, ja sam besna, ja sam jako, profesore, besna, opasna po život, opasna, kad sam ne našminkana, profesore. Ja prosto ne, pa profesore, ja bi možda i znala da odgovorim na vaše pitanje, ali se nisam našminkala i nisam se spremila. Tako da, bez šminke i frizure sam kao niko, kao običan drot.
da znam sve, profesore, učila sam sve! Profesore, zvonilo je, ja sam svoju misiju obavila, svi po 100 dinara, svi se vražiti, ja sam se, profesore, dogovorila sa njima da vas zadržavam. Da vas zadržavam dok ne zvoni da ne bi pitali ove ostale ovdje u razredu. Ja sam naravno uspela u mojoj misiji. I sad će mi svi dati po 100 dinara, profesore. U slučaju da mi niko ne da 100 dinara, čekat će ih moj dečko koji vozi besan auto i koji me svaki dan dovozi u školu, profesore. Ako mislite da je to od direktora auto, ne. To je od mog dečka. Dečko je moj mafijaš, profesore. Vidjet ćete vi. Vidjet ćete.